supruga stradalog 37-godišnjeg Nenada Trivunca, koji je poginuo u stravičnoj nesreći u rudniku Soko kod Aleksinca, van sebe je od bola. Ona je jedva smogla snage da ispriča šta se dogodilo. Ispratila sam ga na posao. Poljubio me kao i uvek. Decu je ljubio 1000 puta. Ceo dan smo bili zajedno. Nikad nam lepše nije bilo. Za pamćenje. Čudili smo se i on i ja kako su nam deca srećna i zadovoljna, a sada ga nema. Kroz suze, rekla Sanja Trivunac. Jutros mi se nije javio kada je izašao. Nisam posumnjala da se nešto desilo dok mi telefon nije zazvonio. Jetrva me zvala. Njoj je javio suprug, Nenadov rođeni brat, rekla je Sanja i dodala da sa suprugom ima 2 dece od 8 i 4 godine. Kako je navela, Nenad je radio noćnu smenu u kojoj je otišao zajedno sa kolegom. 10 godina je radio u rudniku. Sa kolegom je krenuo kolima. On je izašao ranije. Ne znam ni ja kako. Uglavnom bio je na drugom mestu koje nije bilo opasno toliko. Ne znam šta je bilo. Priča potrešena žena. U nesreći su poginuli rudari 43-godišnji Darko Zlatković, 37-godišnji Nenad Trivunac, 31-godišnji Petar Petrović, 47-godišnji Grujić Radovan, 56-godišnji Čakorilo Branko, 65-godišnji Branislav Zlatanović, 59-godišnji Bratislav Živković i 34-godišnji Bojan